sam mentor učenicima Marku Stojanović, koji je učenik prvog razreda, našem državnom prvaku, i Aleksi Stefanović, učenik u trećeg razreda. Pretpostavljam da ste jako ponosni. Jesam. Veoma sam zadovoljna i mnogo sam ponosna. To je mnogo veliki uspeh. Znači, što se tiče učenika prvog razreda, to je najveći mogući uspeh koji može uopšte se postigne na tom takmičenju. Tako da sam ja presrećna i zaista sam oduševljena. Oni su veoma vredna deca, ambiciozna i talentovana i ovo je zaista pravi pokazatelj njihovog rada i njihovog uspeha. Zapravo oni su se spremali dugo i to je priprema koja traje u toku celo školske godine. A ovo je samo situacija gde i drugi mogu da vide kakvi su oni učenici i kakve rezultate oni mogu da postignu i zašto su sve sposobni. Pretpostavljam da sa talentovanom decom, sa takvom decom, nije baš ni lako raditi. Da li imate neki poseban metod? Pa znate kako, ja volim da radim i godinama radim sa talentovanom decom, s obzirom na to da svake godine imamo državne takmičare. I jeste, to traži više rada i više napora. Ima dosta priprema, ima dosta dodatnih časova, međutim pravo je zadovoljstvo raditi sa takvom decom. I to je u stvari ono što je najlepše u našem poslu, a to je zaista, i na kraju se uvek isplati, svaki rad se na kraju najviše isplati.